Paula, kako je sada posle zadruge četiri? Pa, ne znam šta ti kažem, je to iskreno, meni je onako kao da nisam ni bila unutra. Čim sam izašla sam se opet prilagodila starom životu i starim navikama, tako da nekako sam se udaljila iz svih tih priča i zadruge i svega toga, tako da eto, vratila sam se na ono svoje. Samo malo sa živcima nisam ok, ostavilo mi je neke posljedice, slaba sam sa živcima, ali ovako inače. E, to sam htio da pitam, kako je sad, tamo ti nekako kamere prati 24 sata, stalno se nosi u bubicu, kako je sad kad ono izađeš među ljude, je li neobično? Pa, mislila sam da će mi biti stvarno onako malo teško, da će mi biti neobično i pitala sam stalno te stare zadrugare kako im je bilo kad su izašli van, pa oni kažu nisam se mogla priviknuti, pa bubica, pa ovo, pa ono, pa kamere. Ali ne, ja sam se odmah sam se prebacila na staro, tako da jedino kad prvu noć sam se išla tuširati, pa sam se tuširala u donjem vešu, onda onako izlazim i glavom puže. I nešto sam išla reći, da, išla sam nešto reći prijateljici, pa sam je ovako nešto bila pričala. I onda sam se sjetila. Tako da to je trajalo možda 2 sata i odmah sam se Dobro, svakako je mi se osjelo posljedice nemoguće, jer prosto se navikli, vi ste skoro samo godinu, da. Da, pa naravno, da. Zadruga 5? Ne. Nikako. Dobro. Začuvat ćemo ovaj video da vidimo ako od septembra bude drugačije, pa da te demant. Slobodno. Dobro. Šta se još sada te pitam? Da, svi bruje Vuku mobu. Kažu je su Toni u vezi, vas su je sakrljeni, nasmijeni, a on je među vremenu i raskinuo sa Verenicom. Ne, ne. Ja i Vuk smo stvarno jako dobri prijatelji i surađujemo. Mi smo se dogovorili još u zadruzi, još drugi mjesec zadruge, da ćemo raditi zajedno, da ćemo surađivati, tako da eto, držali smo se toga i dok sam ja još bila unutra, tako da eto, ja kad sam bila unutra, on je to sve sredio, kad sam izašla, lijepo smo sjeli, dogovorili smo se o svemu, tako da ne, Vuk i ja smo stvarno prijatelji, ovako se družimo, radimo na pjesmama, na mojoj karijeri i to je to što se tiče našeg odnosa. Nikakva veza, nikakva sviđanja, zaljubljenosti, emocije, stvarno to ništa ne dolazi u obzir. Da je nešto trebalo biti, bilo bi vjerojatno u zadruzi i to bi se nekako i vidlo. Tamo su nas isto na silu nešto pokušali spojiti, ali ništa od toga. Tako da stvarno što se tiče mene i Vuka, mi smo dobri prijatelji i suradnici. Dobro. Da li to znači da uskoro možemo da očekujemo tvoju muzičku karijeru, pravi boom, da počneš da nastupaš? Da, vrlo uskoro. Super, znači ti ćeš biti jedna od retkih koja je stvarno reality iskoristila. Da, ja sam zbog toga i ušla. Znači ja nisam ušla ni zbog čeg drugog, ni zbog plasmana, ni zbog para. To se vidlo, ja sam sve pare izgubila, nije mi bilo briga uopće za pravila, ni za šta. Kakva je situacija generalno sad sa honorarom? Jesi ti ona koja je izgubila sve ili? Da, ja sam ta. Ma ja sam ih već na početku realitija sve izgubila, tako da ja sam se s tim bila pomirila. Tako da eto, ja zbog čeg sam ušla, mislim da to ide u dobrom smjeru i stvarno mislim da ću, to je sigurna sam da ću jako dobro iskoristiti ovu zadrugu. Svi su očekivali tvoju i Franovu svadbu, veridbu, ludilo, na kraju od toga ništa. pa mislim. Jedni su očekivali to, drugi su očekivali ovo što se sad dešava. Da, tako da, eto, svako je nešto očekivao, sad kome su se očekivanja ispunila, kome nisu, žao mi je. Tako da, ne, ništa, to s Franom je završena priča. Na kraju svega, jel ti žao što si bila uopšte sa njim? Ili se ne kažeš, prosto tako se desilo u momentu i to je to? Pa žao mi je, zato što stvarno smo napravili katastrofu od tog odnosa, jedan od drugog. Baš smo se unakazili maksimalno sa nekim stvarima koje smo radili, sa uvredama i svim tim, tako da stvarno mi je žao što nismo, kad smo prekinuli, da smo jednostavno prekinuli, da je tako ostalo, da je svako išao svojim putem, jer ovo sve ostalo što smo kasnije napravili, ovo je bilo odvratno i mislim da nam to nije trebalo ni jednom ni drugom, tako da žao mi je što smo imali takav odnos i što smo se nas... Ono, to je ono kad na silu želiš nešto, a ne može, da. Anđela Veštica, kako komentariš njen i Franov odnos? To mi je bilo baš simpatično na finalu, ona je došla kao podrška, kao neko koga ne zna, rekla je možda će biti prijatelji, a na kraju se je dogodili intimni odnos. Da, pa ja sam to pričala jedno mjesec i po dva u zadruzi, zadnjih mjesec i po dva sam ja pričala o tome da će to sve tako biti.
Tako da nije me to iskreno ništa začudilo, nisam se nešto pretjerano šokirala. Kad smo bili Narod pita kad je bila bio onaj haos, ona se meni javila, izvrištala sam se od smijeha. Kaj krenu da priča pikanterije, iskreno. Da, ma meni, ja sam se izurala, tako da mislim, svako radi šta hoće, svako pokazuje šta je ko je, tako da od mene su se očekivali skandali i haos i veze i povezivanja i sve, a na kraju ja top. I nije da ne može biti finija. Pa to je to. Kad si se čula s Anđelom, to si mi čak i pričala kad smo se čuli preko telefona, kaže da je Fran bio neumoran. Da. Ja, mam, neću ja pričati o tome, to nju pozovite i njega pričate vi o njihovim odnosima. Baš tako. I sad kad sve ono se bereš, oduzmeš, da si muzička karijera, reality završio, da se čula sa Bakom Prasetu umeđu vremenu? Ne. I to su broniči. Ma da, to nisam, iskreno nisam ni pogledala, ni te klipove, šta je snimao, ni šta god da je izlazilo, nisam ni pogledala, ništa mi pretjerano i ne interesira, tako da ako se ikad sretnemo, popričat ćemo o tome, tako da, ili nećemo, zapravo me i ne interesira. Da me nešto to pogodilo i nije, da su me općenito neke stvari pogodile kad sam izašla i nisu, tako da uopće se ne gledam unazad, ne osvrćem se i idem naprijed sam. Jeste čula s nekim od bivših cimera? I zadruge? Da. Pa da, ovako čujem se dosta ljudi. Znači, ostali su u korektnim odnosima? Da. Baš sam sa dosta ljudi ostala, okej. Okay. I za kraj da te pitam, jesi malo smirila tenzija između roditelja? Znam da su ti svašta nešto zamerili. Je, smirila se. Mislim, tata je sa mnom cijelo vrijeme, pomaže mi u svemu i nekako me lijepo i usmjerava i on i Vuk isto, baš se trude da nekako da... To ne bitno, da poslije imaš i podnoš. Da. On stvarno, što se tiče svega toga, moj tata i Vuk se baš trude da nekako se usmjerim svu svoju energiju, svo svoje slobodno vrijeme i sve svoje u karijeru, tako da stvarno se na to trenutno baziramo i to nam je nešto što... Imate da. Emotivni plan, kakva je tu situacija? Iskreno. Znači, šalju momci sa posle zadruge. Ne. Paola goriš, Paola baš si dobra, niko ništa. Pa mislim, šalju, ali ja to ni ne otvaram, iskreno. Ne zanima me to, baš nekako, toliko sam se iscrpila tamo u zadruzi, toliko sve te neke veze, odnosi, isprazni, gluposti. Sad treba da se refrešuje, što? Da. Baš to mi nije ni u malom mozgu, evo iskreno, nikakve muškarci ili tako nešto, to iskreno malo mi se to sve izgadilo i malo sam pretjerala unutra sa svim tim, tako da fokus samo na sebe i na karijeru i to je to. Želim ti sreću u daljoj karijeri i da razvališ na novu pesmu. Hvala ti puno.